Ajde, Miljana, ne glupiraj se. Ajde, lezi. Ajde, šta se zdaje? Ajde, lezi. Dete, on može da ti bude dete. Ajde, lezi. Baš zato što je. Dobro, pusti ga, lezi. Jedem ja kretine, ovdje kretine. Jedem ja svakako sad priča. Hoćeš da ga pustiš? Svakako. Dobar, ajde. Reći koga, mene jedeš. Reći koga, zbog tebe idem na terapiju. Ne mogu ništa. Ideš zbog mene na terapiju. Pa ne, zbog tebe ne mogu oka da stopim cijelu noć pričaš. Ti cijelu noć, cijelu noć. Slušaj, pravo, ne mogu da te cusni se. I seri se sobom. Jebem te, ja puši, ja ti izvučeno na mašta. Ti znaš ko nekog zajebao tu? Ja zajebao. Pa da zajebavaš. Dobro, boli. Ustanaš, kažeš jebem kretene. Ja šutim i ležim ovdje. Ti jebeš kretene. Da, evo svakako priča, nabijem ga na kretene. Reci mu ime. Prvo, ti pričaš. Jebim ti mater usta, ja sada. Eto, sve staro ti ja izjebem. Eto, jebim ti mater, moja malu žvaljavu. Nisam progovorio ženo, svidim od Aleksandra Drehne. I on ustaje i kaže, jebem kretene ovdje ja. Ti iš jebat kretene. Pa ti ćeš pričat cijelu noć. Šutim, ležem, nisam progovorio. Pa što šutu i sve vrijeme pričam? Joj, kako će ti mamu jebati? Evo, zapravo, ja ću ti objasniti za neko pijeloć. Ja mogu da odim da ne brinu? Ne brinu, ali što ledno sam. Droga mala. Drogica. Ovo što ti se kući vičeš? Pa što ti se kući vičeš? Šta? Koliko si vičeš povukao za ruku kad je ukao? Šta? Šta? Pa boli me kurac koliko si povukao. Pa što povučeš? Koliko si puta? Pa što povučeš? Šta glumiš? Šta što? Šta glumiš? Šta glumi pričaš čovječe, nisam progovorio. Leži mu ovdje, ti si isto da rekao da jebeš kretene. Dok smo šutni svi. Pa što ti je to moj problem? Šta? Pa jest moj problem zato što pričam. Ma neću da pričam s njim. A ja ti kad pričaš. Ma boli me kuda si, da ne znam šta uradim. Lezi spavim. Ma neću ti ja ništa pošla vodi u radim. Šta nećeš, još sad? Šta si ti uradim? Šta si ti uradim? Ajde, lezi spavim. Ajde, lezi spavim. Ajde, lezi spavim. Uvaki si ti niste povukli se tu pati. Stani, stani. Stani, puti ste za ovo. Kamo se ti kurči? Hoću. Hoću da dođe ko. Jel problem? Jesam ti ja spomenut ću. Jel ti je biješ vana? Ti je biješ vana? Bravo, to ljudi. Milane, koji je tebi kurac? Sada više, pusti malo na mir. Ne pritiš. Jesam te rekao? Ne pritiš. I šta ti je? Ne pritiš. A hoćeš da izvučeš nešto? Pa šta, ajde skurac. Ajde skurac. Al zato sad, pa bravo. Pa šta se zato? Pa ja sam laga naš. Pa jo sam laga, meni jebat mater nešto. Pa jesam trebao ja. Rekao si kao da je neki plošar. Jesam ja tebi to rekao. Koji plošar? Kogod priča. Reci mu ime. Ti ispričao što prije, ja sam rekao tišinu. Što ti vas ne došao na tve? Samo i ti. Jebim te, usta je smrdljiva. Znaš da si meni tu se kočiti. Meni nećeš. Dobronamirno jebeš. Šta kažeš? Dobronamirno jebeš. Pa jesam ja dobronamirno?